Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2009. godine i izazvao je veliku uznemirenost u tadašnjoj javnosti. Da bismo sklopili kompletnu sliku u svom mozgu onoga što se desilo te večeri, moramo da zamislimo jedan put koji ide kroz jednu šumu. To je jedan uzani, doduše asfaltirani seoski put koji ide ka Aleksincu. Proleće je, mart mesec je u pitanju, uveče oko 20 časova, već je pao mrak. Automobil ide velikom brzinom ka Aleksincu kroz tu šumu kako bi što pre stigao do urgentnog centra Aleksinačke bolnice. Zato što su tim automobilom najbliži rođaci i roditelji prevozili svoju ćerku koja je bila smrtno ranjena. I zamislite malera, puca guma tog automobila. Sve može da se predvidi, ali takva situacija, to je baš baksus. Svi su u šoku, ne mogu da nastave dalje. Pitanje je da li su imali rezervnu gumu. Prolazi vreme, treba što pre da stignu. U tom trenutku nailazi automobil koji ide ka Aleksincu. Oni ga zaustavljaju, mašu. Automobil staje. Roditelji kažu prijatelju, vozimo povređenu ćerku. Moramo što pre do hitne pomoći u Aleksincu. I zamislite ludilo cele priče. Taj koji vozi automobil kaže, izvinite, ja sam automobil pozajmio i ne mogu da vam pomognem. I daje po gasu i odlazi. On je otišao, nailazi na sreću drugi automobil. Staje i naravno odmah prihvata da se ubaci u njegov automobil ranjena devojka. Ulaze roditelji, ulazi rođak, on daje puni gas, zove svojim mobilnim telefonom hitnu pomoć u Aleksincu i kaže, molim vas, budite spremni, prevozim ranjenu devojku, dolazimo za par minuta. Hitna pomoć iz Aleksinca je obavestila i policiju. Policija kreće u susret. Čekaju taj automobil. Policija se okreće pod rotacijom, kreću ka hitnoj pomoći u Aleksincu. Stižu tamo, odmah izlaze radnici hitne pomoći, na nosilima iznose devojku, unose je u operacionu salu i na opštu žalost mogli su samo da konstatuju smrt. A ta devojka je zapravo bila devojčica Suzana S, koja je imala svega 16 godina i bila je učenica prve godine srednje škole. Ta devojčica je rođena 1993. godine u Aleksincu. Ona je živela sa svojim roditeljima u selu Srezovcu, sa ocem Sašom i sa majkom Žaklinom. Kada je imala godinu dana, dobila je i mlađeg brata. Bila je odličan đak, bar tako govore njeni nastavnici. Svi je pamte kao jednu veoma lepu, nasmejanu devojčicu, koja je bila veoma vesela, prelepa i prepametna. Svi su govorili kako će jednog dana ova curica najverovatnije završiti fakultet i sigurno će biti ili profesorka ili će se baviti recimo nekim humanim poslom kao što je recimo lekar. Jer je pre svega volela jako ljude i volela je isto i životinje. Bila je divna osoba. Tako da su mnogi njeni nastavnici govorili bit će šteta ako jednog dana naša Suzana ne postane ili lekar ili veterinar. I najverovatnije da bi se to i desilo. I kada je završila 8. razred, ova curica je odlučila da u Kruševcu upiše srednju medicinsku školu. Jer maštala je i ona da jednog dana postane lekar i da se bavi tim humanim poslom. A zašto je odabrala baš Kruševac? Zato što je njen deda po ocu u Kruševcu imao stan. I ona je računala naravno da tamo stanuje i da tamo završi školu. S time su se složili i roditelji. I ona je uspešno upisala srednju školu. Ona je u selu Srezovcu izlazila na ta druženja gdje izlazi omladina.
Tu u centru sela bio je i jedan kafić gdje su se oni okupljali svi iz sela. Tu su dolazili mladići i devojke raznih uzrasta. Naravno, tu ne drže banku samo studenti i intelektualci. Tu su za neke devojke i za neke devojčice glavna priča sinovi gastarbajtera. Leto je period kada dolaze gastosi, kada dođu dobrim automobilima, da su puni para i onda oni sada onako ulaze, dajte ovde piće za sve redom i naravno oni plaćaju to svoje lupetanje, to svoje bahato ponašanje, ali neretko najlepše devojke maštaju da se upravo sa njime provozaju tim njihovim lepim automobilima. Međutim, ovde, pošto pričamo o Suzani, za koju niko nije znao da je uopšte imala dečka, osim možda njena najbolja drugarica ili možda majka. Nju niko nije video ni sa jednim momkom, ali očigledno da je ona stupila u vezu sa jednim ne ni gastarbajterom, nego sa kapitenom seoske fudbalske ekipe. Imao je 30 godina, zvao se Ivica i zvali su ga svi Ica. Ica je bio glavni fudbaler u Srezovcu, a inače ne samo i u Srezovcu, nego i iz Gornjeg Ljubiša, odakle, to je zapravo susedno selo od Srezovca, svi su govorili da niko u čitavom tom aleksinačkom kraju ne igra bolje fudbal od njega. Sada, Ica nije bio uporan fudbaler, nije završio u Radničkom iz Niša, nije postao profesionalac, on je sebe video u tim nekim seoskim ligama, smatrao je da mu je tu mesto i pošto je bio nezaposlen, on je radio građevinske poslove. Ovaj momak je rođen 1978. godine u Aleksincu, tamo je završio osnovnu i srednju školu. Iz sela je Gornji Ljubeš, ali je po smrti svoga dede, po majci, nasledio je kuću u Srezovcu i on je zbog nekih građevinskih poslova prešao da živi u kući svoga dede sa mlađim bratom. I jedan i drugi su igrali fudbal za Srezovac. I Ica, kako su ga iz Milošte svi zvali, igrao je fudbal, svi su ga znali u čitavom aleksinačkom kraju. On je, iako 30-godišnjak, zapao je Suzani za oko. Ona je upravo završila 8. razred i tog juna meseca, kada je upisala medicinsku školu u Kruševcu, da li se ona u njega zaljubila, da li je htela eto da ima dečka za ljubakanja po onim šljivarima seoskim, to je samo ona znala, ali nju zvanično niko nije video da šeta niti seoskim korzom sa ovim momkom, niko nije znao da su oni bili u bilo kakvoj vezi, jedino možda je to znala neka najbolja Suzanina drugarica i pretpostavljam majka Žaklina. Otac Saša nije znao, koji je inače građevinski preduzimač i bavio se građevinom. On je važio za jako strogog čoveka. Sada, možete da zamislite strogog oca, kome žena kaže, znaš Saša, naša Suza je pronašla dečka, počeli su da se zabavljaju. I on bi sigurno rekao, ma daj bre, mislim kako zabavljanje, jer ona hoće da ide tamo u medicinsku školu ili da se zabavlja. Neću ja tamo da plaćam školovanje da ona gubi vreme na nekom zabavljanju. Jer i taj Klipan upisao isto možda medicinsku školu u Kruševcu. Ako jeste, odmah ću ovu moju da ispišem iz škole. Nije on ni upisao školu, on je malo stariji od nje. Kako bre stariji, koliko stariji? Pa u stvari on je malo mlađi od tebe. Možete da zamislite reakciju tog oca kada bi saznao da se njegova mezimica zabavlja sa čovekom koji je svega nekoliko godina mlađi od njega. Pretpostavljam da kao strog otac napravio bi tornado u svom stanu. I najverovatnije iz tog razloga da supruga Žaklina nije ni prijavila ovo flertovanje između njihove ćerke Suzane sa Ivicom, odnosno sa Icom. Ona je računala, brzo će proći leto, doći će septembar, odlazi moja
suza za Kruševac, tamo u Kruški će ona naći drugog dečka u srednjoj školi, kako joj to i priliči, i zaboravit će ona i Icu, i Srezovac, zaboravit će ona i Šljivike i Livade. Ako joj je do fudbalera, naći će ona neku momčinu tamo iz napretka Kruševac. Najverovatnije da je to zdravo razmišljanje jedne majke. Najverovatnije da je ta majka računala kada završi medicinsku školu, pošto je uvek bila odličan đak, upisaće fakultet u Nišu. I kasnije dolaze ili fudbaleri, a u 99% slučaja kolege lekari. I smatram da je to ispravna priča, nije htela da pravi raspravu u kući. A inače, to je domaćinstvo koje je važilo i važi i dan danas za jedno od uglednijih domaćinstava u celom Srezovcu. Saša je građevinski preduzimač, bavi se građevinom. On je nasledio od svoga oca u velikom dvorištu kuću. Međutim, napravio je odmah pored te kuće u velikom dvorištu i novu kuću. Svojoj mezimici Suzani, u sklopu te nove kuće bio je i jedan sprat predviđen za sina, gde će živeti i najverovatnije jednog dana kad se oženi da tu zasnuje i svoju porodicu. Sve je to Saša lepo sredio i u svemu što je on razmišljao i planirao podržavala ga je i njegova supruga Žaklina. Naravno, podržavao ga je i njegov otac Zoran, koji je penziju stekao u Kruševcu, radeći u Trajalu. I kada je čuo da sada njegova unuka upisuje medicinsku školu, on je sa svojom suprugom prešao da živi za Stalać, jer mu je supruga iz Stalaća, a stan je ostavio unuci da kada krene od septembra u školu, da ona sama živi u tom stanu, da tamo uči i da jednog dana postane medicinski radnik. I tu priču pozdravljam. Šta se dešava dalje? Da li je tu bilo poljubaca, da li je tu bilo nekih obećanja sa jedne i sa druge strane? Najverovatnije da je Suzana razmišljala, ako sam sa nekim ko je malo stariji od mene, kao što je Ica, ta veza će sigurno biti shvaćena neobavezno i ja ću za njega biti samo jedna letnja ovako avanturica. Međutim, Ica ne samo da je čekao početak septembra i nove fudbalske sezone, on je bio zapravo besan što je planirao možda da sa jeseni se u septembru i oženi, i ni manje ni više nego Suzanu. I prosto je pobesneo kada je čuo da je ona upisala srednju medicinsku školu u Kruševcu. I tu su nastali odmah problemi. I Suzana mu je stavila do znanja: slušaj, Ico, nemoj bre da se glupiraš, mislim, nemam nameru da se udajem. Tek mi je 16. godina, želim da završim ne samo srednju školu, nego hoću i da studiram, hoću da budem lekar. Neću da ostanem ovde u selu, da skupljam šljive, da plastim seno, da muzem krave i da budem seljanka. Hoću da budem lekar u velikom gradu i najverovatnije ću raditi i živeti u Nišu. E sada, šta se dešava? Ica je bio ubeđen da je to zapravo samo mašta ove devojčice i mislio je, ma do septembra će se njoj ohladiti glava, sada je leto, ipak ona mene voli, ja najbolje igram fudbal. Međutim, nije se tako desilo. Kada su krenuli prvi septembarski dani, Suzana je otišla sa roditeljima za Kruševac, tamo su joj odneli stvari, ona je tamo organizovala svoj život, sredila je onako stan kako njoj odgovara i počela je sa učenjem. Odlazi u školu, posle škole ima uplaćenu menzu i svašta ona tamo vidi dok šeta gradom, vidi te prelepe izloge, prelepe kafiće, restorane. Naravno, tu su lepi mladi ljudi, momci koji joj se nabacuju, jer ona je lepa devojka, naravno sve ona to vešto eskivira. Došla je tu da uči školu i nije se upuštala u neke avanture ili u nekakva flertovanja sa momcima. Ona je pre svega došla da izuči medicinsku školu. A kao što svi znamo, prva godina medicinske srednje škole je izuzetno teška. To je znala naravno i Suzana.
i ona se posvetila učenju i kako su kasnije govorili njeni profesori, ona je bila izuzetno dobar đak. Međutim, šta je sudbina htela i šta je zapravo predodredila ovoj curi, vidjet ćemo u daljem toku emisije. Šta se dešava u Srezovcu? Ica pati. On je ovu vezu preozbiljno shvatio. Ja se zapravo pitam da li je ovaj momak, bez obzira što je bio kapiten fudbalskog kluba, uopšte pre Suzane imao neku devojku. Jer dečko koji sa 30 godina vezu sa devojčicom od 16 godina shvati na keca tako preozbiljno i posle samo par izlazaka malte ne na nekom mestu donosi odluku da se oženi s njom, ja mislim zapravo o takvom momku da on nema nikakvo ljubavno iskustvo i da uopšte ne poznaje žene i da se pre svega kao srednjoškolac nije zabavljao sa mladim tim devojčicama i da ne zna kako razmišljaju mlade curice. Jer kad se kaže za nekog ima 30 godina i on je iskusan, to znači da je prošao sve faze tog vaspitanja u svakom pogledu, pa i u ljubavnom. On je trebao da ima flert sa devojčicama i zezanje i u osnovnoj školi, a zna se kako se to završava između dečaka i devojčice u osnovnoj školi, jer dečaci su za devojčice u osnovnoj školi klinci, bez obzira što su generacija. Kada krenu u srednju školu, opet, naravno, devojčice iz srednje škole flertuju sa starijim muškarcima. Takođe je isto normalno da jedna mlada devojčica koja ima 15-16 godina ne doživljava ozbiljno te prve kontakte sa tim svojim momcima i frajerima. Jer ona smatra, za mene je ovo samo prolazna avantura, ne u smislu samo seksa, mislim, ne mislim na seks, nego imala sam dečka, lupila sam mu nogu zato što, eto, nije došao na vreme da me odveze na neku žurku. I našla sam novog. I taj novi, ima bolji motor, ima bolji automobil, mu roditelji rade u Švajcarskoj i ne samo roditelji, nego i baka i deka, mislim, pun je kao brod. Ispunjava, mislim, želje kao da ima Aladinovu čarobnu lampu. I onda joj sve drugarice zavide. Ona je odmah u startu rekla mami da ona je sa Icom imala to neko zabavljanje, ali ju je sigurno zamolila da to tata ne sazna, da se ne bi ljutio, jer ona nema nikakve ozbiljne namere sa Icom i da ona planira, kako to devojke u žargonu kažu, da mu lupi korpu i zdravo doviđenja. Međutim, Ica je možda imao veliko iskustvo što se fudbalske lopte tiče, ali je bio ograničen u svakom pogledu. Drugo, on je bio u društvu jako tih, povučen mladić, pričao je jako tiho, onako povučeno, jedva su ga čuli, kao da se stidi od nekoga i pazi ono šta će da kaže. Nema ono da kaže ono svoje ja mislim to i to, ili da kaže ja se ne slažem sa tom tvojom pričom, pričaš nebuloze, to su gluposti. Ne, on je bio introvertan i imao je u glavi neki svoj svet. I kada je sam, on je sigurno overtinkovao, on je previše razmišljao o svakoj svojoj izgovorenoj reči, o svakom svom postupku, o svemu onome što se danas desilo i strahovao je od onoga što će se desiti sutra, da slučajno nekom svojom greškom ne napravi neku glupost. I ovo što je njega Suzana po onom žargonskom fazonu rečeno nogirala, on je preispitivao sebe. Gde je on to pogrešio i šta se to desilo u njihovom odnosu. I pošto nije mogao da nađe nikakav razlog za prekid te veze u nekoj sopstvenoj grešci, on je došao do zaključka da je zapravo Suzana kriva za raskid te njihove veze. I odlučio je po svaku cenu da je ubedi da se njih dvoje pomire, jer su oni zapravo stvoreni jedno za drugo. I šta on radi? On joj šalje poruke, on joj preti, on je ucenjuje. Ako ne dođeš ovaj vikend, ja više neću da te pogledam. A ova bi mu odgovorila, mislim, ja te samo to i molim, zaboravi me. I to je kao da mu stigne ne šamar, nego grom iz vedrog neba.
I onda šta je počeo da radi? On je još pre nove 2009. godine, znači još u decembru, počeo da odlazi za Kruševac. Sada, ne bi me iznenadilo da su ti njegovi česti odlasci za Kruševac bili neki njegovi umišljeni detektivski poduhvati. Možda je on nju pratio. Možda je očekivao da će da je savata tamo sa nekim dečkom na gomili. I šta obično razmišljaju ti ljudi? Oni obično razmišljaju da će sigurno da je savata sa nekim čovekom koga on zna. Možda čak i iz sela. Možda je čak sumnjao i na nekog svog saigrača iz fudbalskog kluba, da je možda u vezi sa njegovom Suzanom. I on je najverovatnije u svim tim mladićima iz tog sela ili čak možda i susednog sela koji su otišli tamo na školovanje u bilo kojoj srednjoj školi u Kruševcu, video zapravo svoju konkurenciju. Ja se prosto pitam da li je on rekao i svom stricu koji je nastavnik fizičkog vaspitanja u tom selu, da li se njemu poverio da ima mladu devojku? Koliko ja znam nije, jer stric kaže ja nemam pojma da je on sa tom devojčicom imao bilo šta, a o njoj mogu da kažem sve najbolje, da je imala samo petice i da je nikada nisam video sa ni jednim dečkom. Takođe, o svom sinovcu kaže, on je ekstra dobar mladić. Doduše, povučen, tih, ni mrava ne bi zgazio, ekstra dobro igra fudbal, kapiten je fudbalskog kluba, dobar je organizator igre, ali tih, povučen, takav je bio Ica. I najverovatnije da ga je Suzana zbog toga i otkačila. Bio joj je dosadan. Drugo, velika je razlika u godinama između njih. Pretpostavljam da nisu slušali istu muziku. On je bio opterećen sigurno malo i fudbalom, previše ju je davio. Žene, bre, to ne zanima, pogotovo devojke koje imaju 15-16 godina. I celo veče je znači katastrofa. Propalo mu je veče jer pogodio je prečku. I ova to kad čuje, to je kao da joj kaže, mislim imam svinju prasulju koja treba da mi oprasi bar 10-12 prasića. Tu od romantike nema ništa. Sada, ono što me jako zanima, da li se Suzana žalila svojoj mami Žaklini da njoj Ica preti putem tih SMS poruka i da li se žalila svome dedi kod koga je ona zvanično stanovala, bez obzira što je deda živeo u dalekom Stalaću. Ne verujem da se žalila dedi, jer nekako žaliti se dedi, to mi baš i ne ide od strane devojčice, ali mami je sigurno rekla da ima problem sa Icom i ja prosto ne mogu da shvatim da nije nešto preduzeto da se ova devojčica zaštiti od ovog muškarca. Zato što je on nekoliko puta dolazio u Kruševac i išao je u njen stan i nekoliko puta je pravio problem. Jednom je bio prisutan i deda, ali kako kaže deda Zoran, on tada nije ništa pretio, nego je rekao samo da je došao da pokuša da se pomiri sa Suzanom. I sad mi tu malo nije deda Zoran jasan. Zašto to odmah nije prijavio svome sinu, Saši? Najverovatnije da ga je Suzana obradila u smislu deda nemoj ovo da kažeš tati, jer ko zna šta će pomisliti. I možda je deda iz ljubavi, pošto kako i sam kaže, unuka mu je bila mezimica, što i ne sumnjam, i znajući možda svog sina, naravno bolje nego bilo ko, on je rekao, pa dobro, ajde, prećutaću zbog ljubavi prema detetu i tu je napravio grešku. Trebao je da se posavetuje i sa nekim svojim prijateljem, možda recimo nekim policajcem u penziji, šta treba da preduzme i kako dalje da postupa. Sigurno da bi mu taj prijatelj dao neki pravi savet. Ali deda je otišao opet za Stalać sa svojom suprugom i jednom dok je tako sedeo i upravo se spremao da ruča, zazvonio je njegov mobilni telefon, javila se njegova mezimica Suzana i rekla je, deda, upravo je u stan došao Ica i maltretira me. On mi preti. I sada, pošto deda nije mogao nešto da ide, bio je prehlađen,
On je zamolio svoju suprugu da ona ode i da vidi o čemu se radi. I gospođa je sela u auto, otišla je za Kruševac iz Stalača, zatekla je tamo Suzanu, ali Ica nije bio tamo. Gospođa baka, ona je pitala Suzanu o čemu se radi, kakav je problem. Kaže, baba, on meni preti. I sada ova zove supruga, zove Zorana, kaže, Zorane, radi se o tome i tome. Kaže, daj mi malu, ona naravno na telefon daje Suzanu. Kaže, hoću da s mesta sa bakom dođeš na nekoliko dana kod nas za Stalać. I to se i desilo. Po izjavi dede Zorana, kako je on to rekao kasnije i pred sudom, i čak je iz Stalača išla nekoliko dana za Kruševac u školu. Bila je nekih 10 dana u Stalaču. Kako je sam Zoran posle rekao, mi smo je doveli iz bezbednosnih razloga, jer smo se plašili da joj Ivica ne nanese neko zlo. Sada, ja se pitam, kako je moguće da jedan deda ne prijavi svome sinu problem svoje unuke? Jer ubeđen sam da je Saša saznao za taj problem da bi ceo slučaj prijavio policiji. Da li se zbog svega ovoga deda Zoran malo poneo nesavesno? Po meni da. To što je svoju unučicu odveo za Stalać, to pozdravljam. Ali ono što nije prijavio ocu Saši, a prvenstveno policiji, to mu zameram. Jer siguran sam da bi policija pozvala na informativni razgovor Icu i da bi mu izrekla neku meru zabrane prilaska. I šta se sada dešava? Devojčica je bila 10 dana kod babe i kod dede. Oni su skapirali da je sada sve to leglo na pravo mesto, sve je pod kontrolom. Curica se vratila za Kruševac, počinje normalno da ide u školu. Da li se ona tamo žalila nekim drugaricama ili ne, ja to ne znam. Profesori ništa nisu primetili zato što ima sve petice. Dolazi i 20. mart, bio je petak, prošla je još jedna radna nedelja. Suzana je odlučila da taj vikend provede sa roditeljima u Srezovcu. I ona posle škole prvim autobusom odlazi za Aleksinac, tamo je čeka otac i vozi je kući u selo. Petak je prošao normalno, pričali su o raznim stvarima, došli su i neki ljudi iz komšiluka. Prošao je taj petak onako sve po planu. Suzana je bila u svojoj sobi u novoj kući. Sutra dan kada je ustala, normalno je sve krenulo. Tu je i njen bratić, došao je tu i tata, išao je da pogađa poslove, kreću sezone građevinskih radova, bio je zadovoljan ugovorenim poslovima. Ta subota je prošla sasvim normalno, ručali su, došla je brzo i noć, dogovorili su se svi da za večeru jedu palačinke i mama pravi palačinke, Suzana odlazi u svoju sobu da odmori jedno sat, dva, pa onda da jedu palačinke i u 9 sati počinje omiljena serija koju će svi zajedno da gledaju. Dolaze i komšinice, pije se čaj, pričaju se neke bitne i nebitne stvari i u jednom trenutku kada je Žaklina okrenula onako tiganjem onu palačinku, začuo se pucanj i ona se trgla, malte ne ispao je tiganj iz ruku. I ona kaže, jao vidi ovaj mali moj opet baca neke petarde i to dosta jake. I tamo se ona spremala da izađe i da mu kaže, nemoj bre više da bacaš petarde, bunit će se komšije i tako to. Još 3 petarde su se čule. I ona sada onako izlazi, podviknula je, nije mali odgovorio, shvatila je da zapravo nije sin u pitanju i ukapirala je da su se pucnjevi čuli iz nove kuće. I ona ulazi i primećuje da su vrata od sobe njene ćerke otvorena i da izlazi neki čudan dim. I ona se pitala otkud dim. Ona je krenula da vidi o kakvom je to dimu reč. Ona je čula neku lupljavu sa terase. Neko je pokušavao da otvori vrata terase. I ispred tih vrata stajao je čovek u crnom odelu.
Imao je crnu kapu fantomku na glavi i u rukama je držao pušku. Žaklina nije osetila strah, ona je mahinalno potrčala prema ovom čoveku, prosto ga je zbunila, bacila se na njega i rukom mu je uhvatila onu kapu, fantomku, i strgla mu je sa glave. I videla mu je lice. I tada u tom trenutku taj čovek ju je udario kundakom u predelu grudi, ona pada, čovek koji ju je udario, on je ispalio 2 metka u pravcu ove žene. Jedan metak je prošao kroz njen džemper, a drugi metak je okrznuo njena bedra i malo je okrznuo njenu kožu, ali to nije bilo nikakvo teško ranjavanje. Ali je mahinalno, naravno, iz straha i svega onoga što je doživela, počela da viče u pomoć ljudi, lopov. Ona je mislila da je neko došao kako bi izvršio razbojničku krađu u njihovoj kući. Komšije, a i njen suprug Saša, koji su bili u staroj kući, oni su sve to čuli i naravno utrčali u novu kuću, videli su nesrećnu ženu koja je ležala još uvek i vikala, zapomagala i pokazala je u pravcu terase koja je sada bila otvorena i rekla je: držite lopova, pobegao je kroz terasu. Međutim, taj neko je već bio pobegao. Sada Žaklina ustaje, naravno uz pomoć svojih komšija, i odmah utrčava u sobu svoje ćerke. I prvo što ju je zbunilo kada je videla svoju ćerku, kaže: kako je moguće da se od ovolike pucnjave nije probudila? Ona još uvek spava. Prišla je ćerki i počela da viče: Suzo, Suzo, ustani sine, neko je pokušao da nas opljačka. Međutim, Suza nije ništa odgovarala. Majka je povukla ćebek kojim je devojka bila pokrivena i na njeno opšte zaprepašćenje ona je utvrdila da je njena ćerka sva krvava u predelu grudi. Onda je počela da zapomaže, počela je da doziva svog supruga i komšije koji su istrčali da jure onog lopova. I oni su se vratili, otac Saša ju je uzeo u naručje, odneo prema svom automobilu, stavio sa prvim komšijom i sa svojom suprugom, kreću put hitne pomoći u Aleksincu. I vozili su najbrže što su mogli, da bi što pre stigli kako bi spasili svoje dete. Usput sve vreme Žaklina pokušava da dozove svoju ćerku, imajući osjećaj da je njena ćerka još uvek živa. I viče suprugu: vozi brže, a pokušava svoju ćerku nekako da osvesti. Ponela je flašicu vode, prska je vodom, mazi je po čelu, doziva je, međutim ćerka ništa ne odgovara. U jednom trenutku, znači, čuje se pucanj, pukla im je zadnja desna guma, ne mogu da nastave dalje, pokušavaju da zaustave prvi automobil koji nailazi i već sam ispričao kakvi su problemi nastali prilikom tog pokušaja da se zaustavi neko i kako su na kraju došli do hitne pomoći i nažalost lekari samo su mogli da ustanove smrt ove jadne devojke, kao što sam već rekao. Zapravo ona je od prvog trenutka bila mrtva jer u nju je ispaljeno 3 projektila iz automatske puške, a jedan ju je pogodio pravo u srce. Sada, dok su oni išli ka hitnoj pomoći, policija je već bila obaveštena od čoveka koji ih je povezao. Interventna policija, ne samo iz Aleksinca, već i iz Niša, krenula je u potragu za ubicom. Jer majka je tu u hitnoj pomoći rekla da je ona 99% sigurna da se radi o Ivici Paniću. I policija ga je zaista ubrzo pronašla u ataru sela Srezovac, gde se krio tamo u nekom seniku, i pronašli su ga sa automatskom puškom u kojoj je bio i okvir sa 23 metka. Naravno, odmah su ga sproveli za SUP Niš, tamo su mu uzeli izjavu i on je u prisustvu advokata i tužioca priznao da je izvršio krivično delo ubistva zato što je ljubomoran bio na devojku
koja nije htela da obnovi vezu sa njim. I odlučio je da to izvrši upravo u njenoj kući kada dođe za vikend. Sada, posle te izjave i zadržavanja od 48 sati, istražni sudija odredio mu je istražni zatvor od 30 dana i on je sproveden za istražni zatvor u Niš. A ono što je policija prilikom uviđaja utvrdila, a kasnije i veštaci koji su veštačili Ivicu, oni su ustanovili da je ovo ubistvo iz strasti. Ja se ne slažem da je ovo ubistvo iz strasti, jer strast ne može da se planira. I to stalno govorim, strast je nešto što je nepredvidljivo. Vi ne možete da planirate, ja ću sada da planem u strast i ubiću svoju voljenu osobu na taj i taj način. Strast se ubija predmetom ili oružjem koje vam je prvo pri ruci. Da li je to satara, sekira, nož, pištolj, bilo šta. I obično posle strasti se diže ruka na sebe. A u ovom slučaju imamo momka koji je maskiran kao specijalac. Ja se sada pitam da li je ovaj momak možda negde bio i učesnik nekog ratišta. On je 78. godište, znači mogao je do 99. da bude učesnik nekih ratnih dešavanja. Obučen je kao specijalac, nosi fantomku, nosi crni kombinezon, čizme, automatska puška. Na pitanje odakle mu automatska puška, on kaže: jedne noći dok sam šetao, neko ju je izbacio iz svog auta. Pa da li je vama to normalno? Nije. Ovaj čovek laže. Znači, on je lagao. Drugo, znači, to nije ubistvo iz strasti, nego to je planirano ubistvo, odnosno ubistvo sa umišljajem. Bilo kako bilo, ovaj čovek nije uradio samo krivično delo ubistvo ove devojke. On je pokušao da ubije i njenu majku. Takođe, imao je i krivično delo ilegalno posedovanje oružja za koje apsolutno ni po kom osnovu ne može da se dobije dozvola. I tako mu je i suđeno za 3 krivična dela. I on je osuđen za sva ta krivična dela i za krivično delo ubistva nesrećne Suzane dobio je 30 godina zatvora, za pokušaj ubistva njene majke Žakline dobio je 6 godina zatvora, a za ilegalno posjedovanje automatske puške dobio je 4 godine. Ukupno znači 40 godina. Na spajanju njemu su smanjili, na moje opšte zaprepašćenje, 25% kazne, tako da je on osuđen na jedinstvenu kaznu od 30 godina zatvora. Zašto ovo kažem? Zato što kasnije, kada je bila opšta amnestija 2012. godine od strane predsjednika Srbije, gospodina Tome Nikolića, Ivica Panić dobio je amnestiju za sva 3 krivična dela po 25%. Odnosno, smanjeno mu je 10 godina. Tako da ovaj čovek sada od onih 40 godina na koliko je osuđen, robija sa amnestijom svega 20 godina. I izaći će iz zatvora 2029. godine u martu mesecu. Nadam se da će se do tada resocijalizovati, da će se pokajati, imaće 50 godina i da će prihvatiti da bude koristan element ovog društva. Ali ono što je uradio je neoprostivo. Oduzeo je život jedne mlade devojke, tako reći devojčice, koja je imala svega 16 godina, koja je bila najbolja učenica medicinske škole u Kruševcu i koja je imala velike snove. I ja sam ubeđen da bi ona sada već bila lekar. Međutim, mnogi će reći da ono što je odredila sudbina ne može da se menja, ali ja se ne slažem sa time, jer smatram da su mnoge stvari promenljive, ali se jako teško menjaju.
Zato što ne prihvatamo određene stvari i ne želimo da utičemo na određene stvari na pravi način. Ja ne želim sada da ulazim šta bi bilo kad bi bilo da je ovaj mladić prijavljen u Kruševcu za pretnje opasne po život. Ja hoću sada da generalno kažem da živimo u okruženju gdje su muškarci veoma konzervativni i da muškarci u ovom regionu ne mogu da prihvate činjenicu da žene nisu njihovo vlasništvo. I zamolio bi pre svega sve majke da vaspitavaju svoje sinove, da kao muškarci shvate da žene nisu njihovo vlasništvo koje mogu da se kao pas drže na lancu. I da žena koja ne zna da na taj način vaspitava svog sina, faktički indirektno učestvuje u vršenju nasilja nad ženama. A cela ova moja priča je zapravo da ukaže na jednu osnovnu stvar, a to je stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.